Jel ti vidiš isto što i ja? Vidim. Ova je debela, ovdje je tanja, ovdje je šira, ovdje se ne gađa. Moj druže, tek sad kreće. Čemu, majke, ne vjerujem. Da li ljudi ovi koriste metar uopšte? Jer oni imaju metar. Znači, majke mi, sve, ovo će biti sad katastrofa. Ja ću sad morat ozbiljno da se svađam s ljudima. Sve na svijetu. Vidi ovi ovdje za fasadu u ventilicama. Viš kolika je rupa u fasadi. Do ove fasade. Šta je to? Kakva je to boja zelena? Ja ovo ne mogu da gledam. Nastrešnicu su radili tamo 53 širine, ovamo je 42. Gdje si to što ljubavi? Ne da sam se naspavao, nego nemaš pojma. Boga mi, u subotu sam legao u, ne znam, ja rano sam legao, možda u 10. Ustao juče u 9. Ujutru. I jeo i vratio se. I ospavao možda još 2,5 sata. I sinoć legao u možda 12. I ustao jutro su kad u 7 sati. Ja, znaš šta sam primetio na Patreonu? Toša snima do 12, druže. 11. I kad jede, druže, ne, a posle se snimci razrede. Posle ovdje se uspava, leži, razumiješ, znaš. Znači, majke mi, do 12, 11 nekako ima snimaka. A posle, ovi snimao do 12 i što treba i što ne treba, razumiješ. Pa posle majstori zapušavaju, brate, pa nema šta da snimam. Ali stvarno, jesi ti primijetio, stvarno oko 2 sata kao da... Do 2 se nekako i radi. Post 2 se ono... Pa naravno, a i do 12 ja nasnimam materijala i pokrivalica svega. Post nemaš i memorije. Nije, ali ovi telefoni, brate, mnogo... Ljude, brate, ozbiljno ti kažem, mnogo oduzimaju vremena. Ja ne kažem, brate, ja što kažem, živim od toga, napravio sam od toga i sve to, ali, brate, mnogo oduzima vremena, brate. Katastrofa, brate. Vidiš, ovi su radili, ono. Dobro izgleda. Kako se zove, kad ćeš ti da vadiš mere? Sad ja ne mogu da vadim mere još dok on to ne stavi, brate. Jer vamo već imam problem, to sam vidio. Ajde vidim, šta? Najveći je problem što smo mi uzeli mere po tim i tamo lupam koliko bravarija nije ravno. Tamo mi silazi ova donja ivica profila, silazi mi po 5 centi negdje, razumiješ? Video sam. A ovdje recimo fali već sad u odnosu na bravariju. A čekaj, ista ti je dimenzija tog vertikalnog profila i tu i vamo? Svugdje, ja sve njih... A vamo je šira nastrešnica nego tu? Pa ne znam da li je šira nastrešnica ili ona pada, razumiješ? Moguće da negdje si išla, negdje se popela. Kapiram. Razumiješ? Nema tu... Ti si vato konac pod vaservagu. Tako, evo sad ću reći, ovdje je 39. Mislim, vjerovatno ista funde. Ono čeka ove poprečne sigurno na isto. Nije ista. Pa to ti kažem. Tu je 39, ovdje je 37. Hoće biti 2 centa. Ne, vidi, mislim, ja sad nešto razmišljam, nisam se što sam radio čelično, da sam radio od betona, to bilo još gore. O, da. Jer ti beton mora izoluješ i dok ga izoluješ, dok pala, znaš, on bi dobio debljine, nagojio bi se ko zna koliko. Jes. Jer beton ne bi mogao bude ispod 15 cm, tu nema šanse. Ne, ali znaš šta još, računaj 15 beton i da izoluješ, tipa ga moraš barem 8. 8 i 8, 16. I odozgo treba opet neka OSB, odozdo roštilj, opet na tu izolaciju, ne možeš ti da sečeš izolaciju. Izašao bi možda i 60 da je bio beton. Jer ne, meni su mnogi pitali u komentarima što nisi to betonsku nastrešnicu. Pa nisam, znaš što nisam, zašto je bilo teško šalovati, brate, jer gledaj, dole ti je 6 metara, druže. Ti moraš ili da praviš... A evo, podupirač. Ili dupli, i to ne bi bilo to katastrofa, mislim, nije ovo sve jedno. Ali morao bi ili od zida da... Ne, ovamo gdje su zidovi, to je lako ošalovati, ti se kačiš za zidove možda, a šta će tu da nema ništa? Znači šta je problem i rješenje istog? Pa nema šta, rješenje je polako, brate, se izvuče vagres i to je to, šta... Kako bude, brate. Sad će otići mnogo debelo, šta da radi. A ti gledaj sa Lubondom kad budeš prelaz preko Lima da ono... Pa to, sam koliko mora. A negdje će morat više, negdje manje. Pa zavisi kako da.
Ali treba naći u agres, naći najvišu tačku pa onda od nje početi. Je, tako. A što si ti gradio uopšte ovu nadstrešnicu? Estetski samo ili ima neku primjenu? Estetski, brate. Da ne bude onako završnica krova, onako. Mislim, ono nema smisla, razumiješ? Ovo isto izgleda kao zgrada, ona mini zgrada neka što pravi misli. Pa ne, sve to gdje je ravan krov, vidiš ti gdje se to završi. Viš koliko imaš prostora iznad prozora, nekog ne znaš niti čemu služi, ništa, znaš, ono, ružno, brate. Ja sam to htio da izbjegnem, da mi to nestane sa nastrešnicom, razumeš? Pa pogledaj sad tamo kod njih isto. Viš, oni su radili dole, ono, gdje je sprat, gdje je terasa. Tu je kao urađena nastrešnica kao kod mene. A viš od betona koliko je debela sad. I zamisli dok je izoluje, dok je obloži, pa ono će biti debelo, druže, minimum. I 50, vidi, sve do 50 mi je nekako, spada mi uzano. Preko 50 već je... Šta je to? Kakva je to boja zelena? Bazen. Naravno da si ovo je u bazen, ove. A ovo je zadnja strana, jedi, pite. Vidim kakva je boja. Dobra je valjda. Dobra je valjda. Evo vidi se malo. Ali su ga i savijali. Ali mislim ja, vidi, koliko god da su ovi u proizvodnji tamo savili, sad će Dejan da nađe šta ne valja i on mora to da prepravi. Jer dok Dejan ne bude našao manu, ne živimo na Balkanu. Dečko, staj naočare, misli sad si pametan. Normalno, ja sam sad kao ovaj... Sad si utripovao da si neki naučnik. Dobio dioptriju u Nemačkoj. Pa što ovo nije... Evo ga, krenuo. Jesam, rekao sam ti, eto. Ovako ću da ga ugradim. Sad će neki mora to da improvizuje. Bez improvizacije nema ni kombinacije. Dijane, šta sečeš sad? Nisu nešto dobro napravili? Pa sigurno. Ja ovo ne mogu da gledam. Ovo ti ide ovdje. Ovdje. Ovo se skine i zavuče se tu i ovako. Ovdje dolazi. Ili ovdje s gornje strane, nisam siguran da li je s gornje ili s donje. Ovako. Vidiš. I ima sljedeća uža, dolazi dole. Samo što im je ovako kriva, ne znam. Jedna strana veća, jedna manja. I to će bude tako isprekidano? Da. Ide do ovdje jedna cela, pa ovdje dolazi kockica, dole ide cela, gore ide cela, vamo ide cela. Jao, vidi ovo, je li moguće? Jao! Građuju, alo, Bond, ovi iz Duala. Ne, znaš šta će raditi sad? Sad će ja spuste ovo ovdje, kaže, aj popijemo kafu. Normalna stvar. Ja sam mislio da to ide brže. Ide to relativno brzo, ide. A šta sad radite? Radimo, sad postavljamo konstrukciju i ovo šafimo, brate, nastavljamo to da završimo. Ne znam da li si objasnio što se to radi. Pa objasnio sam prošlo da bi izniveliso da bi imalo pad ovamo, razumiješ? Ovamo ka krovu, razumiješ, da ne pada vamo voda. Vidi. Dobro. Dobro je, dobro je. Dobro je. Jedva, ali dobro. Jedva je, da. Moraš da pričaš, da praviš kontent. Pa vidiš, brate, sad ovdje na zeza pad, ovu dasku štelujem kako je rupa. Da je podesim sad tamo, ovu podižem, vidiš. I sad imamo pad na sve strane. Ali ovdje ćemo morati ovu glavnu ploču, sad ću to pokazati kao da ne stavim uopšte, da bi moglo ovdje da ide, vidiš. Ovako je sad dobro. Znači ovo je višlje. Bez bilo kakve daske. A nebitno je samo da ima oslonac, ništa više. Dobre. Odlično. Odlično. Viš ti, znaš šta se dešava? Ovaj sad kad je deo, on lepio ovaj deo, on je zalepio prvo ovaj deo dole, dovde.
Pa je onda ovaj prebacio ovdje i ovdje sad imaš duplu, jer provaljuješ kako se vidi. Da, vidim. I onda ona uzdiže, a ovi su na srešnicu otišli nizbrdo. I sad ti to ne možeš da udesiš, Bog ne možeš da udesi. A treba da ima pad vamo, a cilj je da se ova visina ne podiže previše uzbrdo. Kapiraš što ti kažem? Da. I onda ćemo sad bukvalno ovako staviti. Ovdje, vidiš, i sad kad ga ja stavim tu, on ima pad i ide voda vamo. E sad ovdje me strah da ne bude dizalo. Ima i dalje. Ima i dalje. Vidiš, do ovdje dođe ploča. Aj sad ovako da vidim. Nema pada. Nema pada, vrti. Morat ću ja podignem onaj kraj ceo. Još. Opa, neka dodatna vuna, a? Gde si došao, brate? Evo me. Nije zima koliko je hladno. Pa da. Nešto si ti to loše. Zakjeb to. Ne nego duo vetar. A ovo, druže. Koje je ovo krpačina, majko svet. Snimaj ovu krpačinu, ovo nema nigde, snimaj. Da imaš koji, da pokažeš dokaze da si radio nešto. Da znam onda koga je zaposlio, tako da ne treba se dokazujem. Good morning, Todore. Silo, nema šta bi bilo. A da te ima, opet ne bi bilo ništa. Piše mi lik, brate, kaže, te Patreon, kaže, nemoj da se prodaješ za sitne pare. Ja ne mogu da objasnim ljudima da mene Patreon košta, ja na Patreon ne zarađujem ništa, brate, trenutno, nemam ništa. I sad, zamisli, molim te, ja ne mogu njemu to da objasnim, kaže, prodaješ se za 10 evra, kaže, daj račun, ja tu pa te račun, druže, te. Ja ne mogu da verujem, majke mi, znači, strašno. Gdje je električar planirao kablove, ovdje nije ostavio. Ovdje će trebati svetla za nastrešnicu i, mada to može kroz zemlju, kroz nastrešnicu, da, to ne mora da ide, da. To ne mora da ide kroz zid. Kroz zemlju ovdje, pa da uđe u nastrešnicu na stup, pa da ide k stubom gore, znaš. Pa da. I reče mi jučer čovjek, vidiš, to su ljudi se dobro setili, ja se nisam setio, mislim, nije mi palo na pamet. Ja želim ti pali na pamet kad imaš milion pozicija. Da provučem gore vodovodne cevi, brate, na krov i stavim česmicu, brate, i bukvalno samo izneseš crevo, brate, zakačiš i pereš solarne panele, krov i sve. Pa da. Da, ali mrzi me, brate. Ti kažem iskreno, majke. Pa, zna si ko će to da uradi? Vuk. Vuk? Pa da. Ne, Jokić. Neće Jokić. Ovo je bomba, brate. Ja bih ovako ostavio, majke mi rođene. Što manje da se fuguje, što tanje, da ostanu što više i ove izbočine. Znači, isti kako, znači, to je razlika između ovog kamena i običnog lomljenog kamena. Običan lomljeni kamen nema ovu džombu, brate. Znaš? Da, čak ni taj nema neku džombu, Pa ali... taj lomljeni kamen običan kod nas, što ima u našoj zemlji, da kažeš, da ga se vadi, on ti je pločast. I on se vadi pločast iz zemlje, razumeš? I on je
uvijek nekako ravan. A ovo nije pločasti kamen, ovo su gromade koje su sečene sa zadnje strane, razumiješ? I zato izgledaju tako kao da si ozido zid, kao da si napakao sad tu neke gromade. Ovo kad se završi ceo zid okolo, ti ćeš bukvalno steći utisak to je zid ozidan od kamena, razumiješ? Nije ono od betona. A nemaš danas nikoga da ti zida od kamena, realno. Tako da ovo je rješenje. Aj, idemo da skinemo ono naprijed pa da idemo da jedemo nešto, brate. Svaki ima svoju teksturu, brate, vidite to. A? Svaki ima svoju teksturu, brate. Pa nema, ni ja nije isti. Pa da. Ja to pričam za prirodni kamen ljudima, ljudi to ne mogu shvatiti. Njemu jeste poenta što on jedan nije isti, svaki je različiti, a kad ga spakuješ u jednu celinu, on deluje onako, kako kaže, nema veze. I meni dođu često ljudi na stovarište, kažu, pa znaš, brate, meni ovaj kamen šaren, vidi, ovaj je siv, ovaj je krem, ovaj je beo. Pa rekao, da, jeste, ali kad ga spakuješ, čiča. Razumeš? A ti, recimo, kod mene na stovarište, ja ne mogu da spakujem njima ovoliku površinu, brate. Znaš koliko bi mi trebalo prostora, razumeš? Znači, ono, spakuješ ovako malo par komada, znaš, i oni sad, ne mogu ljudi da stvore sliku kako to stvarno izgleda. Da. Baš me rekao, zanima da vidim da li može da AI nam isfuguje ovo, ali da isfuguje i sa sivom i sa belom fugom. Isfuguj ovaj kamen sa belom fugom. Evo ga. Evo da ga je baš brate. Ovo mi se baš ne sviđa, brate. Aha. No, meni se ovo ne sviđa, družak, čako bude, ovo je užasno, brate. A ne može da bude voliko bela, ne bude ona bela, realno. Ona bude kremkasta, ne može da bude bela. Vidjet ćemo, mislim, sad stvarno, brate, kad uze malo u obzir, možda ne bude baš tako dobro da bude bela. Pa sad je super, brate, kad je siva. Da. Možda bude malo svetlije siva i to je to. Pa ne bi ja bi da ima kontrast između fuge i ovoga. Šta radiš? Purpenu sam uzeo, hoću da zaiđem gdje treba da poduvam ga. A boli. Fanatik. A nije fanatik, brate, što bolje ušuška, što će bolje biti. A šta me košta? Lupam sad 2-3 purpene, 2-3 hiljada dinara. Jel to neki trošak? Nije. Pa nema. Ima pumpa da mu troši pola kilovata. Na mjesec dana misliš? Da. A sad pitanje je šta ispod folije, ja ne mogu da je skinem sad. Morat ću ja nju da skinem. Šta sam ti rekao? Jesi ti kolika rupa tamo? Pa si ga, druže moj, zabarikadirao. Druže, sad ako ga ne barikadiram, nikad neće. A čekaj, i ovo ovdje sad što su one za šrafir? Tako ostaje. To je konačno. Da. Ložiš me. Ložim te. To je konačno. Idu lajsne kape i podkape. Sad ovo aluminijumsko, više od to sivo. Ide celom dužinom prozora. Ovo ovdje, evo ti ovo snimi, vidiš? Aha, to. To sivo ide celom dužinom prozora i na njega se posle na klik ubacuju kape koje su iste boje i sve bude crno okolo, razumiješ? Što su onda stavljali ovaj alubond ovdje? Pa stavili su zato što ne može da dohvati kapa i potkapa do kraja, ostaje rupa. Razumiješ? I onda to se stavi ispod pa ide potkapa pa kapa i ostane samo malo alubonda u sredini. Razumiješ? Viš da su ušafili vamo da se neće vidjeti. Da. Ništa se to neće ni jedan šaf nigde vidjeti. To sve izgleda kao da je stoji, a ne znaš ni ti kako. Druže. Zovu me ovi iz... Hoće opet da budu sponzori. A ja neću. Oni se ljute. Što nećeš? Pa neću, brate, zato što je dosta ljudi zvalo njih na telefone, javljaju se na telefon, nisu uspostavili malo prodaju kako treba. Imaju ti neki problemi, brate, i
A brate, ne želim da reklamiram neki proizvod, druže, koji ljudi ne mogu kupe, brate, šta radim ja, brate. Mislim, glupo mi je, brate, ljudi mi pišu, brate, ja kažem, ajde, ja ću izvati, zvao i ja, isto pokušavao i ja da ih dobijem, brate, isto na imenice, ne javljaju, druže. Pa šta onda? Ako se tebe ne javljaju, onda I komerci. kaže, ne mogu da zaradim, brate. Nije, druže, ne možeš zaradiš, nego niješ da radiš, brate. Nisi organizovan, brate. Hoćeš velike pare, za velike pare treba velika organizacija, brate. Treba mnogo ljudi, treba sve to skockati, treba to sve napraviti, treba to da bude kako treba. A ne, druže, kaže, ne možeš zaraditi. Pa ne možeš zaradiš, druže, zašto ne radiš kako treba, brate. Džabe tebi, kad si ti jeftiniji, kad ja ne mogu nađem tu tvoju robu. Gdje da je nađem, u potoku, sad razumiješ da tražim. Sponzori misle šta je tebi teško da reklamiraš, kažeš tamo. Jeste, druže, moj obraz, druže. Ti uzmeš, promeniš logo firme i staviš sad jedan logo, za 2 godine izvaraš ljude, staviš drugi logo i promeniš ime i opet radiš. Pod istom firmom možeš da radiš, niko neće da provali. A ja, druže, moju glavu da zamenim ne mogu, brate. Imam jednu. Čekaj, je li tako, brate? Pa jest. Druže, neću, bre, uopšte, bolo me, brate. Snimiti 1-2 reklame za 1000 evra, druže, se vrukam, pa ne pada mi na pamet, brate, to ne bi radio u životu. Jedan dan da operemo prozore. Pa kad završ fasada, brate, opraćemo sve, brate, donešću kerker, brate, i sve ću da preduvam, brate. Pre skidam, to. Šta smiješ cijelu kuću, brate? Svakako će ja kisnem, šta? Mora to tako. I demit fasadu, ono, da. Sve, brate. I ova stakla će faktički da se opere, možda uzmemo ne, da svučemo. Razumiješ? Kerker uzem onaj penu, prvo isprska, posvuče, druže, čisto sve, glanca. I onda sutradan dođu ovi skinu skelu. Jel ti vidiš isto što i ja? Vidim. Ova je debela, ovdje je tanja, ovdje je šira, ovdje se ne gađa. To je maksimalno, koliko smo mogli. Što se smijem. Može smiješ, hoćeš. Ne, ja moram više izvini dok je pukla njuška. Hoćeš. Nije da naš. A šta je dugačka? Ova mala je dugačka. Moj druže, tek sad kreće. Ne može, druže, ovo više nikome živome nisam u stanju da verujem. Šta vi? Skidam ove lajšne, brate, i vidi sad ovo. Koliko imaš razmaka ovdje po štoku, koliko imaš ovdje? Eto, ti imaš tu 2 prsta, ovdje imaš Ali jedan. 2 prsta od ove plastike, znači ima... 2,5 prsta, a ovdje jedan. Da. Čemu, majke, ne vjerujem. Da li ljudi ovi koriste metar uopšte? Jer oni imaju metar. Znači, majke mi, sve, ovo će biti sad katastrofa. Ja ću sad morat se ozbiljno da se svađam s ljudima. I sve na svijetu. Vidi ovi ovdje za fasadu u ventilisam. Viš kolika je rupa u fasadi? Do ove fasade. A ko je tu s***bo, ne kontam? Pa nisi stavili vunu do kraja, brate. Aha. Eto. I ovdje nije isto prava linija, sad ću vidjeti kad skinem lajsnu, znači druže, to je kao gudalo, ali to može da se popravi. Bolje ja da uopšte ne dolazim, majke, idem odavde, sklonim i da ne dolazim ovdje uopšte. Pusti mene i Vuka na njih, mi ćemo da ih tučemo, brate. Katastrofa. Mi ćemo da ih tučemo, brate. Nama nije glupo da kažemo. Pa nije, brate, ma šta ima mi bude glupo, druže, platio sam mi čoče. Ma ne, ne Niko kažem radio ja to, džabe. nego da ne bude kao uobrazio se ovo. A to mene najviše, sjećam da smo pričali, Pa aj ti. znam. Najveći je problem sad ja kad bi nešto njima zakero, oni bi rekli, digo se sad, ušao u pare, sniman je sad poznat, može, znaš, on sad se se, razumiješ. Jel ovo druže? Ovi nisu ovdje stavili za nastrešnicu preko, ne daj Bož staneš na ovu ploču, možda propadneš. Nastrešnicu su radili tamo 53 širine, ovamo je 42. 10 santima, to sam sinoć vidio, kad ste vi otišli. Nisam ni snimao, mislio sam, ajde, čaj. A gledaj, ljudima deluje, sad vidi, ljudima deluje, ja to znam, brate, ljudima deluje, wow, kuća je vrh, sve je super, sve. Druže, da je super.
Ali ne znam šta znači, druže, da isfušeš kad će to neko vidjeti. Ja to ne mogu da kontam, brate. Bolje se vrati i ostane 2 dnevnice, brate. A treba plaćati 2 dnevnice, 2 dnevnice, razumiješ? Ne znam. Majke, baš sam ono puko, brate, totalno. Dakle, aj skinem ove folije dok se nisu skroz osušile, skorele. Ove trake. Pukoše prsti, brate, baš je za skidanje. Ajde, idemo dole. A dobro, ovdje je bolji razmak. Ovdje je razmak s ekstra, zapravo. Tu je dobro, vamo je dobro, svugdje je dobro, samo ta, ali druže, dovoljno je ta. Pa dovoljno je jedna da s**be, da. Kako je na ostalima, mogu na ovom nije.